Današnje gošće, sledeće gošće, magistrirala je pevanje na američkom Jelu, živjela je onda u Njujorku, sada živi i radi u Milanu. Ona se zove Ana Sinicki. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. I dobrodošli. Hvala. To veoma dobro zvuči. Završiti specijalistički studij, ali tako, na Jelu, to zvuči veoma lepo. Kako je bilo? Bilo teško? Jeste, bilo je teško, ali ja sam zadovoljna što sam imala priliku tamo da studiram i to je jedno ogromno iskustvo za svakog pevača. Šta to znači imati priliku? Kako se dobija ta prilika? Dakle, kako se stiže do Jela, prestižnog univerziteta? Stiže se tako što se ide na audiciju i bude se izabran od velikog broja prijavljenih studenata. Na osnovu snimka, moja profesorka buduća me, tadašnja, me pozvala na audiciju nakon svih rokova za prijavljivanje i ja sam te godine bila jedina izabrana iz Evrope od svih prijavljenih. Znači, završili ste gde osnovne studije? Osnovne studije ovde u Beogradu, na Akademiji Letnjeg. Onda kako, profesorka je pratila preko interneta, je li tako? Ja sam njoj poslala snimak i onda me pozvala na audiciju, tako da je sve nekako sudbinski teklo. I eto, drago mi je da sam imala priliku tamo i da živim i da... Koliko dugo? 4 godine. Da. A oni su živjeli u Njujorku. Sada, verujem da kao da veći deo publike postavlja pitanje sada, pa zašto se vratila? Zašto se neko vrati iz Amerike? Zašto neko ko uspe da privede studije postdiplomski kraju na Jelu, nekako da mu se ne otvori neka druga šansa nego se vrati ovde? Kakav je odgovor na takvo pitanje? Pa ja nisam vratila samo u Srbiju, ja sam se vratila u Evropu. Trenutno živim u Milanu gde imam nastupe. Pa sad je jasno. tako da sam eto bliže svojoj zemlji i to je bio cilj. Da li je dobro što je prva asocijacija na Milano, Milanska skala? Jeste, naravno. Da. Ja imam nastupe i u Srbiji, i u Italiji, i u drugim zemljama, tako da i Amerika nije isključena. Nisam se ja zauvek oprostila sa Amerikom. Jasno, da. Ali kažu da su u Milanskoj skali malo onako su sumnjičavi prema strancima. Je li ima istine? Ne. Nema. Najveće zvezde skale su stranci. Šta ih jedino interesuje? I u skali, a i generalno u Milanu, u drugim prostorima. Samo kvalitet. Samo to. Kvalitet, naravno. To je neminovno, pored ostalih pratećih elemenata kao što su gluma, izgled, scenski nastup i tako dalje, ali ipak je pevanje, glas je najvažniji. Da li je dodatna viza za ulaz u sve te velike dvorane i poznate prostore i taj Yale? Kako da ne, jeste, to je jedna sjajna preporuka, ali ipak bez nekog scenskog nastupa i glasa ne može samo jedan da pomoći. Dobro, jasno, da. E sada, ovde ste došli zato što ćete pevati na Gala večeri najljepše pesme Rusije 19. oktobra. Koji će biti repertoar? Repertoar na koncertu u Sava centru će biti uglavnom ruske pesme, čije vojne, patriotske, kozačke i ruske romanse. To niste učili na Jelu sigurno? Ne, to sam donela iz porodice, pošto mog ruskog porekla, tako da mi je jako drago da ću nastupati na ovom koncertu. Na koncertu će pored ruskih zvezda, znači operskih i estradnih ličnosti, nastupati i naše poznate ličnosti i ja, naravno, moja malenkost. Da, lepo. Ko će sve biti, iako smo već govorili o ovom koncertu, za slučaj da neko nije čuo, ko će sve nastupati? Od ruskih zvezdi nastupaće Petar Gluboki, to je zvezda Bolšoj teatra, Konstantin Šušakov, bariton, narodna umetnica Ivana i Sergij Putilin, koji je našoj publici već poznat, već je nekoliko puta nastupao u Beogradu, to je zvezda ansambla Aleksandrov. A od domaćih zvezda nastupaće Jelena Tomašević, Merima Njegomir, takođe i moje kolege Snežana Savić i Sekulić, Oliver Njego i naravno hor Kralj Petar I. Kakva je muzika širom sveta koja prati to što vi radite? Šta traži publika u recimo Americi, šta traže Italijani u Milanu i okolini, šta mi ovde tražimo, a šta tamo u zemlji vašeg porekla u Rusiji? Mislim da je sada... Svuda isto ili?
Mislim da je sada, pošto je svi smo sad nekako u tom globalnom fazonu, da kažem, mislim da se uvek traži isto. Scenski nastup je ono što je i za operu sada važno. Znači da pevač ne stoji pored klavira mirno i da ništa ne radi, da nema nikakav izraz na licu, nego samo da se bazira na glas, već da naši nastupi podsjećaju na koncert, da kažem, zabavne muzike. Znači da imamo elemente glume, jako izraženog scenskog pokreta i to je ono što publiku danas vezuje. Da li je to samo američki pristup vašem poslu ili ne? Ja mislim da to važi za ceo svet trenutno. Naravno, negde repertoar su ruske pesme, su naravno izraženije u Srbiji, da kažem Rusiji, manje u Americi, ali ja se trudim na svim mojim koncertima da predstavim sve vrste muzike, znači i ruske romanse zbog porekla i moj operski repertoar i španske pesme, tako da na svakom koncertu je sve prisutno. Da. Da li su vam dali mogućnost da birate šta ćete pevati 19. ili su vam rekli? Da, naravno. Naravno. Dobro, pevat ćete šta? Pevat ću rusku romansu Tamno višnje boje šal ili Ćomno višnje ovo je šalj. Dobro. Hvala puno što ste bili gosti ovog programa. Hvala i vama. I želim vam sve najbolje i dobar koncert. Da, drago mi je to i da vaša televizija prati nastupe operskog pevača, to je jako važno za nas. Hvala što ste bili gošće našeg programa. Ljubitelji mode, ovih dana